Vidi, vidi! Vidi, vidi! Hobotnica Lena vrlo je malena, na dnu mora živi, baš kod sivih stena. Hej, Lena! 8 kraka ima i nežno ih širi, iza stena i korala ona tiho viri. Vidi, vidi! Da bi se hranila ona morem plovi, sitne ribe, rakove i školjke lovi. Njam, njam! Vau! Boju svoga tela menja i tako se vešto krije. Čas je brown, čas je siva ili možda plava li je. Jao, gde je Lena? Vidi je! Da živi u hladnoj vodi, pomaže joj plava krv. A zato što kosti nema, svuda prođe kao crv. Vau, baš je spretna, ko bi rekao plašljiva je, ali kad zagusti, da bi se odbranila, mastilo ispusti. Jao, uf! I još nešto vrlo važno, srca ona ima 3. Činjenica, to je tačna, veruješ li ti? 3 srca